Evo, dragi youtuberi, momčilo vozi autobus. Da se parkira, da vidite kako on parkira autobus. Skip. 3, 2, 1, go! Vidite, ide autobusom, ide. Ali treba tamo se parkirati, to je mnogo zeznuto. Pazi, Mimi, da ne udariš drugi Čekaj, autobus. moramo odavde ovako da on Op, želi op, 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 op. neće. Polako, vidite koja je to veština. On vozi bolje nego Simke, vrate, 26-icu. Uuu, bravo, Mimi. Dvije, znači sam Kako si malo uspeo? bolje. Svaka čast. Pravi si vozač autobusa. Super. Sledeći nivo. Sledeći nivo. Sad stoji za mnom. Sam da nekada bez tu. Sledeći nivo, evo ide tu, znači Evo ima me sad tu. desno. Desno, bravo. Evo, Ma tu teško. se parkiraš, to već mora znači malo napred, to rikverc, a? Da. Da li će uspeti, da vidimo. Barem nije onaj dugi. Op, op, mora napred. Udarit ćemo. Moraš u rikverc da uđeš, znači u rikverc da se parkiraš. Dobro, onda idem opet tamo Tu, na tu, e, sledeću. tako i sad malo zavrni ga. E, tako, aj. Odavde. Aj sad. Vidite, 26 sa Simke parkira. Ovo je momčilo, on vozi 26, znači ne može više Simke da vozi. Evo, vidite. Hajde, stavite Nisam Simke. ispravno nešto. Moj Pošto dremel. vidiš da mi ne kreće ona. Nešto nije... Evo Ovde. ga, dve Super. zvezdice. Bravo. Kafren. Bravo, Mimi.